Mi smo faktički gimnastika na vertikalnoj šipci sa nekim elementima modernog baleta na parteru. Pole dance je podeljen u tri velike kategorije. Postoji pole sport, onda imate pole art i postoji treća kategorija koja nije zastupljena u našoj školi. To se zove pole exotic. To je onako ono što biste pomislili kada mislite na pole dance, mada naravno i dalje nema nikakve veze sa striptizom, samo ima senzualnu notu. U našoj školi, dakle, mi se bavimo pole sportom i pole artom, a iako sam rekla da tu postoje, znači, gimnastika, ples i tako dalje, ovim se sportom svako može baviti. Ja se konkretno pole danceom bavim 5 godina. Krenula sam dosta slučajno, videla sam da je došlo u Srbiju. Ti sami začeci pole sporta su bili izuzetno sitni, to se radilo koje kude, bilo je jako malo ljudi koji su se uopšte time bavili. Ja sam imala sreću da se relativno brzo pronađem u planu rada koji postoji u ovoj školi i ovde sam instruktor već 2,5 godine. Cijelo telo radi i cijelo telo se zateže, ali taj proces je postepen. One svu snagu i svu fleksibilnost koju im treba stiču na samim treninzima. Nije neophodna nikakva teretana, nije neophodno nikakvo predznanje. Jednostavno dođite na trening, probajte, vidjet ćete i ostaćete. Ove godine je u Srbiji prvi put organizovano srpsko pole sport prvenstvo. To je prvenstvo koje je nacionalno prvenstvo i rađeno je po pravilima Međunarodne svetske federacije u kojoj sam između ostalog i ja zaposlena kao međunarodni sudija. I Srpkinje i Srbi su se kvalifikovali za predstavljanje naše države u Lihtenštajnu na svetskom prvenstvu. Svetsko prvenstvo će biti 17. decembra u Lihtenštajnu i ide srpska reprezentacija, ide jedan dubl, idu tri žene u senior ženskoj kategoriji.